skinula sam 50 kilograma za 8 mjeseci. Jedna drugarica isto koja me videla na ulici i počela da vrišti, kao jo što si sitno. U martu prošle godine Tijana je imala 103 kilograma, u novembru 53. Probleme sa viškom kilograma ima od puberteta, a prošle godine je ova 22-godišnjakinja rešila da okrene novi list, pre svega zbog problema sa zdravljem. Meni je štitna žleza se vratila skroz u normalu, zahvaljujući zdravoj ishrani koju je dao meni moj trener i zbog izbacivanja svih štetnih namirnica, slatkiša, grickalica. Tijana sa personalnim trenerom vežba 3 puta nedeljno i ti treninzi su bili ključni za njenu transformaciju. Treninzi su mi se sastojali tako što dođem, onda imam 15 minuta za grevanje na traci ili na nekoj drugoj spravi za zagrevanje, onda imam sat i po vežbe sa sopstvenom težinom ili tegovima i nečim i onda posle imam još kardio, jedno 45 minuta. Prezadovoljna je rezultatima. Kako sama priznaje, nekad nije mogla ni da potrči za autobusom, a sada u sasvim solidnom roku istrči 10 kilometara i uživa u dugim šetnjama. Kako ti sad deluje tvoja odeća od pre? Pa veoma glomazno i ne mogu jednostavno da vidim sebe da sam ja sad u jednu nogavicu od pantalona, mogu da uđem ja cijela, mislim obe noge, tako da, eto, veoma čudno i neverovatno. Da li si morala da kupuješ sve novo od odeće? Da, jeste, sve novo, mislim, još uvijek kupujem. Najpreče mi je bilo jaknu da uzmem zato što je krenula zima. Ja sam totalno zaboravila iz leta u zimu i tako sam smršala i kao jo, pa ja nemam ni jaknu zimsku. Kao poruku za kraj poručila bi ljudima sa viškom kilograma da se ne stide sebe i da ako odluče i ako im kurcne u mozgu da je to ili zbog zdravlja ili zbog izgleda ili zbog nekoga koji im je rekao pa su jednostavno odlučili ili zbog sebe, da jednostavno se ne stide jer samim tim što im je kurcnulo u glavi, što su odlučili, to je već prvi korak ka njihovom cilju i uspehu i da je prvih mesec, dva najteže, sve posle, kada se vide prvi rezultati, sve posle ide kao podmazan. Da li je i vama nešto kvrcnulo posle Tijaninog primjera? Napišite nam u komentarima. Za Mondo TV, Marija Atanasković.